nije bilo suđeno. Poslednjih dana u 2019. godini pevaču Slobi Radanoviću preminuje otac Dušan i u crno zavio celu porodicu. Slobe te večeri morao još i da nastupa za doček nove godine i juče je bila sahrana. Samo nekoliko dana pre nego što mu je otac preminuo, Radanović je otvorio dušu i priznao da bi u 2020. godini voleo da više vremena provede sa roditeljima i drugim članovima porodice. Zdravlje, samo zdravlje meni i mojim najbližima, svim ljudima na ovom svetu. Da malo budemo svesni situacije sveta oko nas, svega onoga što se dešava oko nas, da ostavimo telefone, društvene mreže i da se posvetimo jedni drugima. Mislim da bi trebalo da bude tako i da bi to bio jedan korak ka boljem za sve, ispričao je tada Sloba, ni ne slutivši kako će ga tragedija zadesiti samo nekoliko dana kasnije. Takođe, tokom razgovora prisjetio se i jednog dočeka nove godine i očev poklon koji nikada neće zaboraviti. Sećam se jedne godine, mislim da sam imao 5 godina, moj tata je radio u fabrici i doneo mi je paketić. Ko zna šta sam ja tad očekivao. Tad je nestalo struje, pod svećom smo bili, došao je tata, doneo mi paketić, ja sam izvadio neki voz. Toliko sam se obradovao tom vozu da mi je i dan danas to prvo sećanje kad pomislim na novu godinu. Sedim se kako sedimo za stolom pod svećama i kako on meni otvara taj paketić i taj neki plastični voz. Sad kad pogledam, taj voz je izgledao kao da si ga napravio od kartona, ali je meni bio toliko drag i toliko sam mu se obradovao da to nikad neću moći da izbrišem iz glave, prisjetio se Radanović.